A sada radimo waterproof test ove kamerice, stavit ćemo i vodu nekoliko minuta da vidimo šta se dešava. Waterproof test, ovo prvi put radimo kad sam je kupio, hajde vidimo kako podnosi vodu. Neka malo stoji, minut još pa ćemo da vidimo. To su ti razni dodaci, savršena kamerica. Znači kompletno se je koštalo otprilike kamerica. Ove dodatke sam kupovao naknadno, mada vam se ovi dodaci ne trebaju. Imate setove od 1 do 6 do 30 do 60 dodataka. Više od 80% dodataka ne koristim. Ali imam nikad ne kažete poći na plažu, podvodno snimanje, šta znam, ali bolje da imate te dodatke. Mislim da je cijena kompletna bila sve ukupno ispod 100 eura. Uz memorijsku karticu 32 GB koju dobijate besplatno. Više nego pristupačna cijena za ovako dobru kamericu. I njen kvalitet video zapisa nimalo se ne razlikuje od GoPro za malu nijansu GoPro kamere. Evo već nekoliko minuta, znači stojala je u vodi. Sad ću ja nju da izvadim. Samo da malo osušim ruke, da mi dovati vodom. To što snimam preko telefona. Eto drugari, ni kapi vode nema. Ovo je sad malo s mog prsta tu kanulo, znači unutrašnjost nepropusne vodnepropusne komore zaštitne kamere je totalno suva, kamera je totalno suva, to malo sad kanulo samo s mog prsta, znači odličan set.